Ajde, brzo, koliko para ne računaju još pred platu? Pred platu. Biće čupavo. 13.000, dobro. A ti? Ja sam ovo minus. Minus 1420. Aha, a šta je ovo? O, to mi je novi privezak. USB. Koliko para imaš na računu? Izvini, ali ja idem doktorovim koracima, tako da, evo, vidim. Koliko? Minus 68. Jadi beda. Marija, koliko imaš para na računu? Dovoljno za doručak za sutra, dok ne stigne plata.